Veče, dobri ljudi, kako ste? Evo, treća epizoda. Ovog puta pričamo kako je nastalo Kraljevo. Kralj Petar, ono malo se posvađao sa ženom. Znate kako su žene, ono, čantraju, ovo, ono, on čovjek trpi, on kaže, mogu da trpi, ali malo se iznervirao, pa zvao kočijaša da upregne konje i da idu malo da, ono, izduva, da malo prođe Srbijom. Kako ja uvijek pričam srbijanski naglaskom kad pričam o gradovima koji su. I sad, kaže njemu kočijaš, kralju moj, nisam podmazao točkove da malo sačekamo pa ćemo da krenemo. Kaže, ne, idemo pravac, kaže, odmah, ne mogu više da trpim njeno, ono, njen govor, ženin, razumeš. I ništa, krenu oni polako i kralju Petru pukne točak, negde kod kafane. Kafana se zvala, kafana je bila baš ono pored groblja i zvala se bolje ovde nego tamo. To mi je rekao moj prijatelj Grujić, ga pozdravljam. I ništa, odo oni u kafanu, kralj seo u kafanu, naručio šljivovicu. Neko kaže šljivovicu, neko kaže da naručio ovaj badelov konjak. I ništa, seo kralj, kad dolazi jedan pijanac, seoski klošar, da ne kažem, i kaže, daj mi bre, konobaru, kaže, daj mi jednu rakiju. Kaže, 3 dinara vam je rakija. Šta bre rakija, 3 dinara? Od kad uvijek je bila pola dinara, kaže, ovo je sad ugledni lokal i rakija košta 3 dinara. Koji bre ugledni lokal, ko je bre ovde bio da od poznati da košta rakija 3 dinara? Kaže, pa, Kraljevo, Kraljevo. I tako nastao naziv grada, Kraljevo. Ako niste znali, sad znate. Auf Wiedersehen.